Pozdrav svima ljudi! Evo nas ponovno u Minecraft preživljavanju. Danas ćemo igrati preživljavanje. Šta je ovo? Nije moguće. Ja sam napravio prozore. Siguran sam da sam ih napravio. Nije moguće. Napravio sam ih. Nisam. Ma kako nisam, imam praktički. Zašto šteka? To te pitam. Siguran sam. Nemoj mi tako glasno. Siguran sam. Poludao sam kad sam vidio. Ao, jesam. To baš ovaj sam pjesak. Ljuštio, malo mi preglasno. A daj, malo se stišaj. Ne. Tamo nam je kućica, vidi se. Mi ćemo tu raditi neko selo, vjerojatno. Ne, tamo ćemo se preseliti, tamo. Tu nam je iza šuma, ali dobro. Šuma, her. Jao, ljudi, kako sam ja u zadnje vrijeme nešto poludio. Poludio sam. Ali šta nisam ja napravio bio? Šporet. Ne znam. Ajmo mi dole. U pećinu. Pa daj. Ajmo dole u pećinu. Šta je ovco? Šta buljiš? Koji ti? Pauk. Dođi vamo, prijatelju. Gde si, frende? Ću da te ukokam, bum. Možda i neću. Mislim, ne. Ko vidi? A tu sigurno ima onih, znate, ona bića. Čudna ona koja ja baš ne volim. Jao, što si me prepoglupa na jedan. Slijepi. Nekako ti si već šišmiš. Di si. Jao. Gotov si, slijepi. Ljudi, ne znam da li dobro sad vidite. Mislim da ne. Ali dobro. Nije sad to toliko bitno da li vi dobro vidite. Ali uglavnom ja dobro vidim. To je najbitnije. Zapravo bitno je da vi dobro vidite. Ali ono. Danas ćemo raditi prozore. A u sljedećoj epizodi preživljavanja idemo baš ono u pećinu. Onda ćemo baš ono u pećinu. Driftati u pećinu ćemo driftati. A ja bi tu ušao. Uđi tu. Sad to vrati. Sad brzo tu radi pećnicu. Onda ju postavio tu. Spec taj pjesak. Taj glupi pjesak speci. Prostite ljudi. Znači, to bi bilo ono, gdje je sunce. Brzo će noć izgleda. Vidi ga sunce. Nemoj jest. Aha, pojedi. Još jedno. Čekaj, pa mogli bi to speći. Šta? Šta to imam? Aha. Hunger one. Aha, imam ovu hrančicu. Kako ja to izgledam? Ne vidim da li se može
U ovom Minecraftu, mislim, ja znam neke fore. Game, mode, 1, dobro ovdje. Tako. Hajde. Ne, što se treba stisnuti? Aha. Nemam pojma, ljudi moji. A nemam pojma, ljudi moji. Bum, bum, bum. Majke mi, ljudi moje, ne treba nam uopće. A sad idemo postaviti te prozorčiće. Prozorčiće idemo na brzinu postavljati. Idemo ovako. Tu je postavljen. Tu. Još ovako tu. Tane. I tu. Glupo mi što se ne može pokupiti ovo staklo. Tu ćemo sad ovako napravi chest, jedan chest. Stavi ga tu. Da možemo, imamo previše stvari. Ovo staklo. Ne, vrati to. Mač. Ovo nam ne treba. Ovo nam sad ne treba. Trulo meso će nam trebati. Ovo će nam trebati. Ova zemlja nam nikad nije bila potrebna. 53 zemlja. Ajde, nek nam to ostane. Ajde, spavaj. Znači, mislim da je ovo 7. epizoda preživljavanja. Minecraft preživljavanja. Au, Jovane. Idemo sada, ljudi moji, mi gremo u pećinu. Gremo u ovu tu pećinu. Što govorim, gremo. Kada se neki Istrijan. Gremo, ljudi moji, gremo u pećnu. Pećnu gremo. Jao, vid metala. Di si? Di spauče? Dođi. Ja te se ne bojim. Idemo ovako. Ako se može dosegnuti. Ne. Pa, dođi. Slobodno. Gdje je pauk? Di spauče? Ne vidim te. Meni bolje da te ne vidim. Pa di si pauče? Di si? Gde si, prijatelju? Gdje se ja sad vidim metal? A penj se gore. Pauk me nervira. Ja, sačekaj mi tu. Kuda ste neki pacijenti, baš sad ću. Ja sam nakupio sam si 3 metala. I sad ćemo tako. 3 metala. Aha. Metal se inače, ako niste znali, peče. Ja nisam znao, vidite. Ko to nije znao? On je malo u glačicu. Ako igra Minecraft, to bi trebao znati. Glina nam sada ne treba. Barut nam ne treba, ovo nam ne treba, prozori nam ne trebaju, drvo nam ne treba, ova daska nam ne treba, ne treba mi ova drvena stvar, ovo ostalo mi treba sve. Tako. I ljudi moji, da vidimo ovaj metal, 3 metala, ispeklo se i sad idemo napraviti metalni mač. I ništa nam više ne treba, još ovaj stone cutter. Njega ćemo tu postaviti, znači on vam pomaže. Ako niste znali, on vam pomaže u radnji kamenja i
takvih stvari, odnosno u radnji onih stepenica kamenih i toga. I to bi bilo sve u ovoj epizodi. Ako vam se svidio klip, bacite like, share, komentar. Pa ono, samo ću poješćemo još jednu. Op. Dobro. I to bi bilo sve. Pozdrav do sljedećeg puta. Vidimo se. Ćao.